Više od 150 plivača takmičilo se u Bačkoj Topoli na otvorenom prvenstvu Srbije u plivanju na otvorenom. Teški uslovi za plivanje nisu omeli Novopazarca Lazara Filipovića da pokaže sve što zna i odnese pobjede u konkurenciji plivača uzrasta 14 i 15 godina. Posebno treba istaći i treće mesto u konkurenciji senior. Organizacija je bila stvarno fenomenalna. Plivao sam 3, 5 i 10 km i tu sam ostvario pobjede u kategoriji 14-15 godina i na 5 i 10 km sam bio u seniorskoj konkurenciji treći. Je li bilo teško, prosto to je na otvorenim vodama, znam da to voliš, ali je bilo vrućina, kakvi su uslovi bili? Uslovi su bili jako teški zbog toga pošto je vodosled bio jako nizak, jesto je jezero, ali voda je bila baš topla, bila je neki 29 tako stepeni i onda je plus je napolju bilo nekih 40 stepeni, tako da su stvarno uslovi bili pretiški. Dobro, ti si znači uspeo da posvajaš sve ovo. U seniorskoj konkurenciji treće mjesto, to je zaista veliki uspeh. Koliko je bilo takmičara? Šta su ti rekli tamo? Mislim, već te znaju naravno, ali je li bilo čestitki? Pa naravno, bila je čestitki, bila otprilike oko 150 takmičara. Svi su bili iznenađeni, onako, pogotovo ja, ali uglavnom zadovoljen sam. Ovaj mladi plivač, član plivačkog kluba Delfin iz Novog Pazara, nestaje ovog leta pa se vredno sprema za naredne trke i takmičenja. Pa najskorije me očekuju MOSI igre i onda krećem sa kupovima Srbije da bi izborio što bolje plasman za kraj sezone. Novi Pazar ali i Srbija odavno nisu imali ovako talentovanog plivača, a vreme će pokazati da li će uspehe nastaviti narednih godina kada se približava seniorskoj konkurenciji.